Dragi prijatelji i neprijatelji, moj današnji gost je tu dečki iz benda Mamut. Jesam dobro izgovorio? Je, je. Ajde, molim vas da se predstavite publici, kako se zovete i koliko svira malo povijesti benda. Može. Pa evo, ja se zovem Ivan Puljko i sviramo već 6 godina. Prvo smo osnovali band Vlajo i ja u Velikoj Gorici, tamo u jednoj garaži. Kad smo se upoznali, malo smo pričali o muzici, skužili da slušamo istu muziku. On svira bas, ja gitaru i onda smo tak džemali i našli bubnjara i osnovali band. Onda smo tog bubnjara izbacili i našli onda najboljega. U čemu je problem u bubnjaru? Nije znao dobro svirati ili kako? Da, ono, dobro je svirao, ali ima i neke svoje mušice. Nije mu se dolazilo do probe. ajmo reći tako. Nije bio baš onda svoj u to vrijeme. Dobro, ja sve, znači, došao sam u Namet kad mi je 15. 16. U principu kad sam počeo studirati u Zagrebu, poznali smo se prilikom jednog weekendera u Srbiji kad smo svirali cijeli svoj stari bendovi s njima, pa smo u principu tako neko ostvarili kontakt, oni su trebali novog bubnjara, tad su počeli samo aktivno svirati, da pač imali smo još jednu gitaru svoje vremena, to je ona varijanta nego važna na probi. Pa malo mislim da ipak konkretnije gdje ritmo kad smo se nekako suzili kao sastav. Svira dečka već 5 godina, ovo mi je glavni band, ovo mi je band koji najviše radim i ono, iznimno sam zadovoljan i eto drago da imam priliku da radim. A sviraš u više bendova? Inače, da, često, ali ništa to drugo ne zovemo s biljnim bendovima dok nemamo jednu tjednu probu i dok ne sviramo neki niz godina, sve se to brzo razvodni. Ono, nema lovi baš ovoj muzici, pa u principu ljudi ne ostaju u tom toliko puno, oni ne vedu se toliko laga vremena i truda. Nažalost. Ali eto, imam ekipu svoju, svima radili 6 godina i fenomenalno. Treći ja sam, znači, Antonio, basist, tu sam sa od početka, ja sam počeo nešto onako iz džemanja nekakvog, iz dosada više, jeli, tako nazvu sam svirali ja i on. I kao, ajmo mi napraviti nekakav band, slučajno, nekakav igrom slučajno našli ostale članove, počeli svirati tako. Sve je to dobro išlo, jeli tako, samo kasnije smo se malo svi razišli i tako, i to je skroz počelo funkcionirati zapravo kad je Sven tu došao i tad je to sve kao treba biti. Pa vi ste imaći trojicu u bendu? Je. Da, prije smo bili četiri godine. Ma i vi? Da, ne znam, 4 godine. Pa to? Pa to je najbolje, trojica, ono, manje ljudi, manje problema i stvarno... Ma da, ma to. Onako uvijek bilo nekakve strke. Slažemo da se damo dogovoriti. Stanemo jedno auto. Prije smo imali drugu gitaru isto, jedan ovako, onako, nismo svi bili u glavi isto filmu i tako, i onda smo se odlučili smo, nas trojica ćemo ostati tu i živati. Rekli ste da postojite 6 godina. Aha. Da. Kaj se izdešavalo od tih 6 godina, kaj se tiče benda? Ako imate nekakve doživljaje, možda s koncerti ili kao znam, pa ispričate malo. Čak sam više životni Ivan, možda može detaljnije, to ne znam, trebamo ići neke prve detalje, ali i Ivan ima znači takva situacija. Svačeg da, svašta se izdešavalo, to da smo promijenili 2 člana, to je Viktora, kaj smo već rekli, onda svirali smo ono dosta, znači, Sloveni, onda svirali smo u Srbiji, svirali smo Pula, Split, Split, Hrvatska, da smo stigli Karlovac. Ma to, spojimo se, uz obaveze teško, nekako može neku turneju, bar za sad i to, ali se znamo spojiti kad uspijemo neke vikende ili nešto. Tako da osviramo. Ja sam preživio rak. To je sad najveće. Rak ili rak? Rak. U ovih sad posljednje 2 godine. Šta je još bilo? Sad ti je u redu sa zdravljenjem. Pa je, još se mora malo oporaviti. Ono suha su mi ustao od svih tih lijekova, kaj sam morao piti kemoterapija. Imao sam leukemiju. Još je to ovo? Da. Ali evo, sada sam dobro ono i band je izgubao. Band mi je bio jako velika podrška. E, ljudi, može malo tiše. Ljudi, može malo tiše. Band mi je bio jako velika podrška, isto koji obitelji i prijatelji. Jeste izdali kakve ploče ili CD, sad ja više ne znam kaj sam to vodi, ono sve se to ispomješalo. Trebali smo izdat CD, sad imamo 2 albuma, prvi je nastao
Kad 2015. Never Ending Struggle se zove album i sada najnoviji album Propast u 2020. I, znači to nam je trebao jedan dečko iz Španjolske napraviti se devove, ali na kraju nije. To se već razvuklo. Tako da... Ono je u digitalnom formatu. Da, na Bandcampu. Danas je sve tako. Da, napravit ćemo i u fizičkom sigurno, kad tada, ali evo, za sad je u digitalnom svetu. Ali da počne ljudi ostaje da neki love ne si ono, stvarno, ljudi više stvarno, nije to sad ne zna kakve novice. Malo simbolično, malo. Veliki fond ljudi je malo po malo odlučivo to. Znaš kaj, da ti recimo 100 ljudi uplati 10 eura, to ti uvično. Pa nije meni 10 eura, ne samo 100 ljudi uplati da se pokaže da ih interesira to što mi radimo. Evo, nama stvarno nije do love ne bi silo u death metal. Da, da hoćemo zarađivati. Inače ja slušam tamo isto tako da ovo, da se vas potpuno razumijem. Dobro, momci, kaj imate planu za budućnost, kad se tiče benda? Vjerujem, sa puno svirki. Samo puno svirki, znači želimo napraviti za ono što najviše želimo u ovoj turneju. Pa kad imate turneju sam? Pa ne, to bi najviše želim. Da, i malo radi korona i sad neki mogu vidjeti da pač u Hrvatskoj mislim da nam je stvarno super pokrijeti tih stvari, ali u druge države ima neke rigorozne mjere. Pa jel bi se to uopće odvilo, pa jel mogu se uopće imati eventi, pa kakve su regulacije, pa možemo preći granicu. Mislim da se to komplicira stvari, tako da ono, mislim treba graditi neki termin kad će se malo slegnuti ova cijela situacija s koronom, ali mislim da sad eto konačno smo svi riješili zdravlje, tako i ostane. Da ono, znađemo što više moguće nastup u svakoj godini i eto, kukamo možda neki nove materijale, ali osim potom to se još čeka. Jeste možda svirali s nekim velikim death metal bandom ili imate želju? Jeste, svirali smo sa Extreme Noise Terrorom. Oni još postoje. Da, sa njima smo svirali na festivalu. Ja ne, dobro. Da, to je bilo sa tim bubnjarem. I onda smo s njim prekinuli, nakon tog koncerta. Zato jer je sve potrošio na drogu, on je prije, tako nije bio umiren. Da, nije bio umiren. I ono, zezno je cijeli band, jedno smo došli doma. Aha, znači sve kad ste vi zaradili, sve to tako. Da. Pa kaj ste njemu dali onda da razporadu glupci na nuta? A vjerovali smo mu, bili smo glupci. To je spustili. Da. Šteta. I on je bio najstariji, ono, bio smo svih najstariji, tako 6-7 godina i u nas smo bio. A jebi ga, kaj volite, to je tako u životu. Neke ste naučili iz toga, tako da su budućnosti nadam da se ne budu takve stvari dešavale. Dajte mi još za kraj reći se, imate li takav hobi sa strane ili vam je to hobi? Pa ne znam. Svako od nas zapravo ima nekakav svoj primarni sound. Da, svako ima svoje obaveze i to, i tako da nama je više to nekakav ono gušti, ali neki ispušni ventil, da se mi kad se uspijemo usvajati, tipa najčešće nedeljom u 11. Umjesto mise, neki ljudi da misu, neki sire death metal. Nemate možda sotonske mise u nedelju. To je proba. To je kravica proba, ajmo. Da, kad smo kod Satone vidi da se puno bedova fura na tu furku, ali je to stvarno tako oni vjeruju u te gluposti ili je to stvarno... Ja mislim da više malo kontroverzno s to ono, ko što je, ne znam, punk isto imao godinama nekakve te kontroverzne ispade, ne bi ljudi malo primijetili. Plus, naravno, vjerujem da dosta ljudi nema religijske stavove. Meni je to više ono ko da se kršćanstvo pljuje u usta. I zato onda. Da, više ja zato je Sotone nego ono kao kontra da ima kontrole. Ono neki protu sistem, neki otpor. Ono šta je nam to. Dobro, dečki, ja više nemam ništa, kad bi vas pitao, ništa trebalo ne pada na pamet. Možda da vam poručite neke svoje priključe za kraj. Mislim, za kraj intervjua, ne za kraj. Nije kraj, ne znam. Da, da pače ono. Govornost podržava i svaka hvala, da pače i voljeli bi što više nastupa svira, tako da nekog organizatora ovo gleda nekada skontaktira naš Facebook, tamo smo najaktivniji. Moje zahvale na intervju. E da, koliko ste ovog kuma izdali, sam vas to pitao? Dva. Dobro, ja vam želim puno sreće i rada i uspjeha u životu. Što više svirki, što više ploča ili kazeta ili CD-a, kaj ne bude što je digitalnih izdanja. Dragi prijatelji, neprijatelji, bio i ovo Ben Namek, vi ste iz Zagreba, ali niko nije iz Zagreba. A niko nije iz Zagreba. A tam imamo problem. A tam imate problem. Ok, dečki, puno hvala i svako dobro.